Ne mogu...
Zato, ako treba šta, slobodno ja, bolje ne treba vam doći te. U redu, hvala. Sam ja mislio da to odmah sad radimo, jer i mi imamo mnogo obaveza za prvenstvo. Nego tamo da bome negde, šta je znam, kad počne novo prvenstvo, da u avgustu mesecu. Dobro, ostaćemo na vezi ovako, dobro, vezda je. Kaljuša, da vas nešto pitam. Tako da. Idol i trenerski idol. I ljudski idol. Da. Čekaj, mi smo malo čorčuli, ne znam.